наставляемо обелазок Ермении. И сейчас мы ово спомнит природной архитектуры. Поглядайте, какое то, что я створила сама природа много миллиона година пре. И поглядайте, какое то. Невероятно. Еще одно интересное место у Ермении. На селе Гарни, и ово е храм Гарни. За что это интересно? За то, что это единый паганский храм, еще от паганских времен. А как Ермения приняла христианство в 301 году, они су паганские храмы срушили и заградили на том месте свои церкви. Ово е едино, кое преостало за данашние дани. И не су хотели то ипак да сруши, и поряд поставили су церкву. Нажалост, церква не доживела до наших дана због землетреса. А храм су реставрировали, и сад е то, видите, каква туристичка атракция. Храм стоит на верху овой планины, а из-под е она симфония камена, кое мы предходно видели, та природная архитектура, кое мене вечно подсечена на Оргулю. Сад смо у монастыру Гегард. За что се зове Гегард? За то, что е то копле судьбины, кое копле, коим был погоден Иисус Христос на распечи. Зато и овде све, и храм пустою от 304 годины. И ово е из 12-13 века, и ово е саграджено у печени. С тем, что колико е саграджено, толико и не е граджено. Ови стубови су природни. И ово е природна печена. И послушайте, какву акустику има. Какво све се лепо чуе. Наишли смо на группу локальных музичара. Послушайте, како звучит народная традиционная ермянская музыка. Поглядайте и послушайте, како звучит народная традиционная ермянская музычка и инструменты. Менсия. У Ермении има пуно церкова, храмова и манастыра. Еден од ерменских драгуля е Агартинский манастир, кој почини своју историю од 10 века. Било и свакојаких проблема, селджуки то у 12 веку све порушили, од 12 века почели смо све да реновирамо, и сад цркве су од 12-13 века, мада нешто е сачувано и од 10 века. Замислите како лепо. Погледайте колико таких цркава има. Има и сала за свечености. И све то окружено дрвечем, зеленилом. Воздух предивный, птица цверкучу. И данас и било два крштења. Сад ќе му све да погледамо. А сад все налазимо у трапезарии монастыря. Поглядайте, колико велика сала само за трапезарию.
Znači koliko je poznat bio u manastir, koliko je popularan, koliko je bilo ovdje sveštenika i monaha, koliko je bilo hodočasnika, koliko su ljudi dolazili da se mole u ovom manastiru. I do sad ova sala se koriste za religiozne svečanosti. Sad se nalazimo u gradu Diliđan, koji se računa kao da je to Jermenska Švajcarska. Znate zašto? Svež vazduh, puno drveća, šume i mnogo, mnogo drugih lepih stvari. Ispod mene je stari grad i sad ćemo tamo da prođemo da pogledamo šta nudi on. Sada smo u starom gradu, starom delu grada Diliđan. Neki majstor već radi, a ovdje već ima gotove proizvode. Sviđa mi se zvuk. Kako to zvuči? I ovo je drvo, divlja kruška. Ja sam za sebe odabrala takvu kašiku za kuvanje. Ну, volim drvene kašike, a ovo mi odgovara. А замислите, что су урадили за децу. Кашика са аутичем. Ако дете не жели да еде, онда отвори гаражу, сад ће ауто да стигне, па да ти донесе хладу. И другачий однос према храни, и другачии деца еду. Слоган «Братство и единство» био је популаран не само у Југославији, već i Sovjetskom savjetu. I ovo je jedan od primjera. Ovo su junaci jednog sovjetskog najpopularnijeg filma Mimino. Jedan je jermenin, jedan je gruzijac i jedan je rus. Šta njih povezuje, pogledajte film Mimino. Ali ovo je stvarno bratstvo i jedinstvo. Tu, na domak Diliđana. Još jedno jezero za danas, Jermensko jezero, Sevan. Drugo u svetu poslije Bajkala po zalikama pitke vode, a možda čak i po veličini samog jezera. Voda je čista, čista, hladna, hladna, ali народ se kupa i jako lijepo se zabavlja na ovom jezeru. I mi ćemo još tu i da ručamo. Evo stiglo naše jelo. Ovo je sevanski sig, sevanska bela ribica i kebabe od rakova. Uz salaticu, kao i uvijek. I domaće vince. Baš hoću da probam. Šta je to? Так, ovo je kebab od rakova. Stvarno ne znam šta da kažem. Jako je neobično. Jako je ukusno. I jako je nežno. А сад је време да пробамо белу рибицу. Видите како? Видите како бело месо? Варно могу да кажем, ни са чиме не могу да упоредим. Нешто посебно. Опет је укусно. Насиваносно. Завршили смо данашни излет и сад се враћамо у Јереван. Naišli smo na nešto interesantno na autoputu. Znam da u bilo kojoj zemlji ima interesantnih spomenika, skulptura ili dizajnerskih radova. Molim vas lepo, javite mi u komentarima šta bi ova figura, ova kompozicija značila.